Sedela sam malo pre na podu tu, pred vratima i čekala sam te onako dok sam nešto slagala, čekala sam te satima. Naravno, nisi došao. I tako je taj sat, sledeći sat i treći sat prošao. U čekanju tebe. Tebe koji nisi došao. Koja je mera da znaš da te neko ne voli? I kada sebi kažeš daj, ovo je dosta, daj više, pusti, preboli, on tebe ne voli. Ja mislim da sam danas spremna sebi to da kažem bez da sebe lažem. Sanja, pusti da ti kažem. Znaš, nije do tebe, ja samo mnogo volim sebe i previše sam zauzeta, imam toliko obaveza, mislim, daj, divna si, mila i draga, Bože, Sanja, nije da neću da dođem do tvoga praga, ali naprosto, bilo je takva gužva, toliko sam radio, i Bogu sam više s poslom dosadio, ti si zaista divna devojka, ali naprosto, vreme je da se raziđemo, tu se nekako u mom rasporedu redovno mimoiđemo. Pusti da kažem umjesto tebe, evo, govorim opet sebi. Sanja, ti znaš gde bi, on nije za tebe. Pusti ga, vidiš da voli samo sebe, ali ne. Ja mislim da sve dobro znam i užasno volim ljude koji su pokvareni, da popravljam, da im dam onaj najlepši deo sebe i onda mi kaže da, to mi je omiljeno, da se popravljam, vi mene da kvarite, da me ostavite onako bez mene sve lepo nestane, da ovaj osmeh prestane. I tako lažem sebe da mogu ja da promenim tebe, baš tebe. Nisam uspela da promenim ni sebe. To je jedna laž koju živim i zato ne mogu tebe da krivim. To je bio izbor moj. Nismo valjda isti